još jednog primjera iz praktične elektronike, tri ispravljači, evo. Ajde, idemo nadole. Opa, evo je ona Francuskinja koja vam želi dobrodošlicu, i to na francuskom. Evo sadržaja. Ima tu, vidite, puno da se čita. Evo, počinju ispravljači. E, evo, slika 1.1a. Ovo je najjednostavniji mogući ispravljač. Jednostavniji ne postoji. Ali ma kako da je jednostavan, na njemu može mnogo da se nauči. Pokrenem Electronics Workbench i vidite, već sam otišao na Electronics Workbench i otvorio, evo kaže, jednostrani broj 2.evb. Ovaj generator od 12 V i ovaj otpornik od RS jednako 6 Ohma imitiraju sekundar mrežnog transformatora. Znači, ovo je napon na sekundaru, a ovo je otpornost žice od koje je sekundar napravljen. Evo ona dioda sa slike, evo je elektrolitski kondenzator. Ovde je izlaz između ove tačke i ove tačke. I tu je priključen potrošač od 300 Ohm. Pokrenem simulaciju i tu se nešto dešava. Pogledajte, hajde zaustavimo simulaciju. Crveno, to je ovaj napon na sekundaru. Plavo, to je napon na potrošaču. Hajde da vidimo koliki su. Stavimo ovaj kursor, crveni ovaj broj 1, stavimo ovde na vrh. To što ovi naponi koje vam pokazuje su ovde u ovom prozorčetu. Postoji kursor 2. Ono što vam pokazuje je ovde. U ovom. A u ovom je ovde nešto zajedničko. I za jedan i za drugi kanal. Znači, ovo je kanal A, ovo je kanal B. Evo ga napon A. On je 14,8, 15 volt. Znači ovde je skoro 5. Ovde je u stvari napon, ovo je efektivna vrednost. 12 puta koren iz 2, minus pad napona na ovom otporniku, to je napon odavde do ovde i njega pokazuje, to je ovaj ovde napon i on iznosi VA1 14 V, 15 skoro. A plavi je VB1, evo ga, pogledajte plavi, malo ću da pomerim, on je sad 13,7 V, ali se vidite sad smanjuje i u ovom trenutku je 12,5. Da li će da se poboljša ako povećamo kapacitivnost? Sad ću pritiskom na dirku S na tastaturi da uključim i ovaj kondenzator. Vidite, sad je ukupna kapacitivnost skoro 1000 mikrofarada. Vidite, napon je bliži ravnomerno. Manja su ova talasanja. To se naziva brum. Evo, bez jednog kondenzatora, sa oba kondenzatora. Situacija je sada bolja. Kako bi izgledalo da nema uopšte kondenzatora? Evo, stisnem S, stisnem A, oba su isključene. Vidite, na ovde, na potrošaču imate ovo plavo, to je pulzirajući napon, samo jedna polovina poluperiode, daleko od jednosmerno. Hajde da vratimo ove A, S, A. A, S, hop, pardon, evo su. Zaustavim simulaciju za trenutak. Ovo ovde je jedan dodatni instrument, da kažem, uređaj zapravo, koji i u stvarnosti postoji, koji ovu struju pretvara u napon. Znači, između ove tačke i mase dobija se napon koji je potpuno isti i po obliku i po veličini kao ova struja. Ovo nema uticaja na kolo, on je samo zato da nam omogući da vidimo napon. Znači, sad ću da vidimo struju. Otkačimo ovu sondu koju prikačimo ovde, pa je uhvati malo gore da to ipak bude lepo. I sad pokrenem simulaciju. Vidite, ovo plavo, to je struja kroz diodu, pa ovuda kroz ovaj potrošač. Naravno, nešto ide i kroz ove
Zaustavim simulaciju, kliknem negde na sredinu. Vidite, plavo, postoji nešto, ali ne može da se vidi. To je zato što je osetljivost ovoga kanala B. Evo, to je ovde. 10 volti po podajoku. Znači, odavde do ovde je 10 volti. Ovo je napon, odnosno struje su mnogo manji. Sad ja povećavam osetljivost. 5 volti, 2 volta, e vidite, nešto se je povalja. 1 volt, ajde još malo, 500 milivolta. Evo ga, ajde malo da smanjim. To što vidite, vidite, to su impulsi. Struja kroz diodu teče samo kada je napon ovaj ovde veći od ovog ovde. Impulsna struja. Zapazite, sad idem, putujem kroz vreme, vraćam se u trenutak kad je sve to počelo. Pogledajte, prvi impuls struje je mnogo veći. To je bilo vreme kad su kondenzatori prazni i kad prvi put uključite, prva poluperioda pozitivna, poteče struja kroz oba kondenzatora koja ih puni, ona je vrlo velika i može da se desi da treba o tome voditi računa da taj prvi impuls uništi ovu diodu. Znači, ova dioda treba da je sposobna da izdrži taj strujni impuls. Ovo ovde je samo jedna LED dioda crvena koja nam eto služi da se uveseljavamo malo, da nam bude zanimljivije. Pogledajte sad, ovo ću da vratim na izlaz. Ovo. Evo je. Pa ću da posmatram taj napon. Sad ću ovu osetljivost da smanjim da bi mogu da vidim nešto. Vidite, vi možete ove napone da pomerite ako vam je zgodno. Recimo ovaj ovde da pomerite nagore. Evo ga da ide gore. A ovo je ovde da pomerite nadole da biste tako lakše tu manipulisali. Jednosmerni napon na izlazu iz ispravljača. Ali gledajte, sad ću da smanjujem potrošač. On je sa 300 ohma. Sad pritisnem dugme R. Pardon. Ako ne reaguje kad pritisnete nešto na tastaturi, kliknite na prazno mesto na ekranu. Evo ga sad. Sad je otpornost 95. Sad je 270 ohma. Sad je još manja. Još manje, e, da vidimo koliki je jednosmerni napon. Evo ga. Vidite, to je ovaj 12 volti. Ajde, teramo dalje. Smanjujem otpornost. Koliki je sad? Vidite, 11,8. Pokrenem, smanjujem dalje otpornost potrošača, a to znači povećavam struju. Zaustavim simulaciju. Koliki je sad? Vidite, u pojedinim trenucima je čak pao na 9 volti. Šta ako i dalje smanjuje? Evo, vidite, sad već počinje da ne liči ni na šta. Evo ga, napon se smanjio na 8,5. Vratimo ovaj potrošač, otpornost potrošača na 100%. Pazite, sad je napon 8,5. Videli ste da je malo skočio. Evo ga, sad je 13 volti. To je onaj nedostatak nestabilnog ispravljača. Napon zavisi od struje potrošnje. Ako bi se i ovo menjalo, napon mreže, onda još gora situacija. Zato se ovde doda jedan stabilizator i reši svi problemi. Eto, tako vam to bilo sa ispravljačima.